Koji zaista jesu prekrasni, ali dosta i bučni i već prepuni turista, odlučili smo da neko vreme provedemo u ovoj divnoj uvali. Ostaćemo tu 2-3 dana, ideja je da budemo sami, da uživamo, da se sunčamo, kupamo i da uživamo u cvrčcima, u tišini i u mirisu borovine. Do gledanja! Dobar dan, dragi moji, javljam vam se sa sredine mora. Ako ikada razmišljate o slobodi i o potpunom miru i prepuštanju, onda je to upravo, recimo, jedan od ovakvih momenata. Potpuno bezobalan prizor, kasnije ćete moći da vidite da će vam mogućnost da uživate u tom prizoru. More je potpuno mirno, mi plovimo tiho, sunčamo se i apsolutno uživamo u ovom krstarenju baš na današnji dan. Ono što je interesantno, mi smo napustili Albaniju i kogod nije bio i nije video albanska letovališta, vrlo bi se prijatno iznenadio. Bili smo sinoć u Draču i proveli sjajno vreme. Ovo je drugi put kako posećujemo Albaniju i zaista su nam utisci jaki, sjajni i svima toplo preporučujemo. Trenutno plovimo prema Italiji i na taj način otvaramo drugo poglavlje našeg putovanja, a to je bivanje u Italiji. Idemo na Siciliju, Korziku, Sardiniju, gde će nas put odvesti i polako plovimo prema tom drugom delu našeg putovanja gde se prepuštamo čarima Italije. Ono što je ipak utisak današnjeg dana jeste ova savršena i božanstvena plovidba šumom mora. Oko nas su galebovi i još jedno ponavljam, bezobalni prizor koji zaista retko u životu imate priliku da vidite i da osetite. I zato evo vam na poklon ovaj prizor i ovaj zvuk u kome mi danas uživamo. Gledamo se u Italiji. Ponekad i preko 40 stepeni, te je moje pitanje kako vi preživljavate ove vrućine gde god odaste, pretpostavljam da je i vama toplo bez obzira odakle me pratite. Još uvek smo u Kalabriji, cilj nam je da sutra stignemo do Sicilije, ali to sve zavisi na jedrenju od vetra i od niza drugih okolnosti. Ova dva dana koja smo proveli u ovom slatkom gradiću, iskoristila sam prvo da se ofarbam. Dakle, na jedrenju imate niz stvari koje morate da obavite na jedan malo teži način nego uobičajeno, ali evo ljubaznošću žena iz frizerskog salona uspela sam i to da učinim i malo sam se šetala ovim divnim gradom. No, danas je krenuo vetar, ja sam ga prizvala i evo hladim se na palubi, a boga mi u moru. Kako provodite vi ove vrele dane, pišite me, jako me zanima. Vidimo se! Dobar dan, dragi moji. Danas je dan za otvorena jedra, za tihu plovidbu.
za, nadam se, dostizanje cilja, a to je Sicilija. Dakle, dok plovimo prema njoj, kada je ovako divna tišina, a to znači da smo po jedrima i plovimo, najljepši su trenuci za čitanje. Eto, upravo sada i činim. Želim da vam preporučim knjigu koju čitam, Jurica Pavličić, Skupljači zmija. Sjajne, britke, odlično napisane priče o sjajnom pisu. Pravi trenutak učio svaku reči koju je ona pisala. Do iduće knjige i do idućih otvorenih plenara. Ćao! Ako ste na jedrenju, dragi moji, duže vreme, onda je potrebno da steknete ili da već dođete sa nekim veštinama. Jedna od najvažnijih jeste vezivanje čvorova. Omča je jedna od najvažnijih čvorova, odnosno vezivanja koje morate da znate. Za to su najvažnije četiri stvari. Prva, crveni lak. Druga, crveni karmin. Treća, crveni kupaći kostim. I četvrta, možda da znate skipera koji bi to uradio umjesto vas, ili možda ipak da imate umeće da vežete ovaj čvor. Vrlo je jednostavan, pogledajte, evo, ako sam ja uspela, uspećete i vi. Dakle, voila! Je, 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 je. Nemojte se obesiti. Dragi moji, dobar dan. Prevashodno želim da se zahvalim svima vama koji mislite da dobro izgledam i koji ste mi uputili jako puno komplimenata i to me zaista raduje. Stiglo je dosta pitanja da li se nečim bavim, kakva mi ishrana itd. O tome ću u nekom narednom videu. A danas prosto želim da pozdravim svoje dve trenerke, Katarinu i Mirnu. Ćao! I da im kažem da zaista radim ono što su mi preporučila, a što radim i kada sam na kopnu. Dakle, vežbam ponekad svaki dan, a ponekad svaki drugi. I moja omiljena vežba koju su mi one preporučile jeste sledeća. Uživajte i vežbajte i budite zdravi. Ja sam se opredelila za knjigu i za slušanje zrikavaca oko sebe, a ostali oko nas su činili sve ono što im je volja. Jer ovo su trenuci kada zaista radite ono što vam je volja. A o tome kako sam se izborila sa svom garderobom koji sam donela i kako sam je smestila u lokere u Brodu, to ćete vidjeti u narednom storiju. Do gledanja! Dragi moji, evo nas oko Silbe i prvi put na ovom krstarenju razbili smo jedra. Vetar nije naročito jak, ali je apsolutno uživanje, naročito, ne znam da li to možete da vidite, prati nas delfin, tako da nismo sami, u društvu krstarimo i plovimo. Ako mogu da zamislim ili da poželim slobodu, mir i zadovoljstvo, onda je to zaista ovaj trenutak. Dakle, samo šum mora, sunce, delfin pored nas i široko razvijena jedra. Do gledanja. E, dragi moji, dobar dan. Na ovom brodu od 15 metara smo samo nas dvoje, kapetan i ja, mala od palube, što će reći sledeće. Nema onog uživanja, stavljanja naočare, knjižica, sunčanje i te stvarčice, već kad uđem u marinu, kapetan vikne mi leva, vataj se četke i šta radim, ja se uhvatim četke i
divno, lepo i ribam li ribam. Eto, to vam je ta uživancija na jedrilici. Ćao, dragi moji, ja imam posla ovdje, čitav dan. Dobro jutro, dragi moji. Najveća čar i najuzbudljivija stvar na jedrenju jeste jutarnji ritual buđenja, kada ustanete iz kreveta i skočite u vodu, a onda vas čeka kafica koju onako ujutru lagano pijete. Ovo je pozdrav suncu, pozdrav moru, pozdrav kupanju, pozdrav prirodi. Želim vam ugodan dan. Ćao! Dobro jutro, dragi moji. Javljam se danas iz vode. Hoću da vam pričam o tome zašto ja volim jedrenje i krstarenje. To su upravo ovi momenti koji sada vidite. Divni su gradovi, divan je metež u tim gradovima, ali ovaj mir i ova priroda oko nas jeste ono što mene privlači i što me vuče ka jedrenju i bivanju u prirodi. Najviše volim da dođem u nekakvu ovakvu uvalu, da budemo potpuno sami, okruženi prirodom, ovom predivnom vodom, da pijemo kaficu u vodi, samo trenutak izvinjavate, i da provodimo nekoliko dana u prirodi. Drugačije dišem, drugačije se osjećam, drugačije mislim, drugačije pišem kad sam u nekom ovakvom okruženju. Ljubim vas do sljedećeg javljanja. Odoh da se okupam.